Za svoje najmlađe i najnovije učenike u osnovnoj školi Emilija Ostojić organizovan je svečani prijem na kome su se roditelji i učenici upoznali sa svojim učiteljima. Ovoga puta izostala je priredba starijih učenika koju su redovno priređivali za svoje nove drugare, a sve zbog trenutne zdravstvene situacije. Prisutnim roditeljima i učenicima dobrodošlicu je poželjela direktorka škole Mirjana Vasilijević. Draga naša deco, naši učenici prvog razreda, poštovani roditelji, kolege i prijatelji, čast mi je i pre svega veliko zadovoljstvo da vas u ime svih zaposlenih u našoj školi iskreno pozdravim i poželim dobrodošlicu. Ovo je poseban dan kako za nas, tako i za vas. Divno je videti ta mala, uplašena, srećna i radoznala lica naše dece. Vi krasite našu školu, vaša graja, smeh, pesma, vaš uspeh nas čine srećnim i zadovoljnim, jer vi ste ukras sveta i vi ste naša budućnost. Ovde se uči, igra, pleše. Ovde se upoznaju novi drugari, koji nekada postanu i prijatelji za ceo život. A drugovi se razumeju i u sreći i u muki. Trudite se da poštujete jedni druge, da razumete svoga druga. I onda kada pogreši, poštujte svoje učitelje, roditelje, jer to je jedini pravi put kome treba da težite. Veliki značaj u formiranju mladih ličnosti ima početni period školovanja kada deca treba da se uče socijalizaciji, toleranciji i drugarstvu. Velika je čast biti đak prvak, ali i odgovornost i obaveza istovremeno. Uz pomoć naših učitelja i nastavnika, koji su profesionalci svoga zanata, postaćete divni, dobri i veliki ljudi, a mi ćemo biti ponosni na vas. Škola je inače kompleksna celina, zato pored znanja,